Srpski, ruski i beloruski vojnici od sutra zajedno će vežbati na nekoliko poligona i aerodroma u Srbiji. U isto vreme u Crnoj Gori zajedno vežbaju pripadnici zemalja NATO-a. Iako unapred dogovorene, poznate i planirane, ove vežbe u dve susedne zemlje dešavaju se u trenutku velike napetosti između Rusije i Zapada. 3 Iljušina na vojnom aerodromu Batajnici u Srbiju su stigli ruski vojnici koji će narednih nekoliko dana zajedno vežbati sa srpskim vojnicima. Dobrodošli u Vojsku Srbije. Tradicionalna dobrodošlica, pogača i so. Srpski domaćini navode da vežbe sa ruskom vojskom postaju tradicija. Cilj ove vežbe je da podignemo i unapredimo operativne sposobnosti, pre svega u protivterorističkim dejstvima, zajedno sa pripadnicima Vojske Rusije i Vojske Belorusije. Uvažajme kolege, jedna od najboljih specijalnih ruskih vazdušno-desantnih jedinica pokazat će narednih dana u Srbiji kako se uspešno dejstvuje protiv potencijalnih neprijatelja. Dokazat ćemo da smo sposobni da za određeno vreme ispunimo zadatke sa odličnom ocenom. Srbija je do sada imala manje zajedničkih vežbi sa ruskim snagama u odnosu na zajednički rad sa zemljama NATO. Ipak, Maja Bjeloš iz Beogradskog centra za bezbednosnu politiku navodi da se vojska ovom vežbom ne približava Rusiji i da je opredeljena da širi saradnju i sa Zapadom i sa Rusijom. Ovaj konkretan događaj se svrstava u kontekst konfrontacije i zaoštrenosti Rusije i NATO koja se odvija i na nekim drugim poljima. Pa je prikazano u suštini da sad se nove podele stvaraju na Balkanu, budući da se Crna Gora jasno opredelila za NATO i da će postati članica, a mi i dalje insistiramo na kursu nesvrstavanja, odnosno vojne neutralnosti. Za ministra spoljnih poslova dileme nema. Srbija sama odlučuje sa kim će izvoditi vojne vežbe. Mi imamo 2 vežbe sa Rusijom godišnje, a 20 ili 30 sa NATO i ostalima. I smeta im i te 2. Pa dajte najbolje onda, da ukinemo i te 2. Ali, ljudi, mi nismo članovi NATO. Kakve mi veze imamo sa njima? Mi ćemo da pravimo vojne vežbe i da sarađujemo s kim god hoćemo. Ovo je naša zemlja. Srbija za sada balansira između istoka i zapada. Dalje približavanje Uniji pretpostavljaće i približavanje naše spoljne politici Unije. Ako do tada Brisel i Moskva ne reše zajedničke probleme, Srbija će morati da bira.